iza Majdana, a i sad će Majdanpek se sprema da se iseli, pa jel ti ljudi to gledaju? Jer ljudi gledaju na šta im liči njihova zemlja, njihova država. Što je tek početak onoga što su planirali. Pa jel neko vidi reku Pek, jel neko vidi ovaj na šta liče te naše reke, u koje se đubre izliva, jalovina, bez ikakvog filtriranja, prečišćavanja. Pa gde to može da se radi, u kojoj zemlji i državi još? Ja mislim, nigde na svetu. Možda u nekim banana državama poput ove naše. Ali mi ne možemo pričati o nekom progresu i napretku tog tipa gde se tebi uništava i razara tvoja država, tvoja zemlja, plodno tlo. Pogledajte snimke sa Fruške gore. Bezbroj onih stabala, naslagano, to se brije kao da šišaju travu. Kažu, oborila ih je Oluja. Je, pa da, kako da nije. Ovo, pa dobro, neka je, nek zasade novo. Samo je dovoljna cik. Jesu li jedno zasadili? Jesu li jedno zasadili? Nisu. A ne bi ja rekao da je, jer to se vidi po preseku. Nije niko toliko blesav da veruju te njihove glupe priče kao što veruju da su oni brat blizanci 11. septembra pali od nekog aviona. Znači, taj nivo laži i obmana koji se ljudima servira je dostigao jednu zavidnu meru. Tako da ta priča vezano za tu šljivu po meni je već ostvarena i realna. Srba jednostavno nema. Jer ovo nisu, ne može to, ne mogu biti Srbi. A znaš šta im nisu objasnili vezano za Oluju kad ruši drveć? Da nema puno piljevine sa strane. Ma mislim, to je toliko očigledne te njihove prevare laži da stvarno... meni nije jasno da ljudi mogu da progutaju uopšte i da tolerišu. Međutim, eto, to je jednostavno dokaz koliko smo, sad da li smo nisko pali, tu se dvoumim, ili smo zapravo stagnirali jedno vreme, kao da smo na neki način zombirani, da je stagniran taj naš neki duhovni razvoj i blokiran. I ono, zaista se... Često setim ove naše emisije sa Mitom, gde je on po meni dao jednu najlepšu konstataciju šta je nas našlo, a to je da smo mi obezboženi. Obezbožena civilizacija, ja bih se usudio reći, jer to ne važi samo za nas, Srbe, pravoslavce, nego to je generalno kad čovjek pogleda kogod pripada o bilo kojoj konfesiji, neka ih čita malo te knjige šta tamo piše i neka posluša svoje, da kažemo, starije koji su još živi, mrdaju, koji se sećaju nekadašnjih vremena, kultura i tradicije svojih naroda. Pa bio to, ne znam, pripadnik bilo kojeg naroda ili bilo kojeg...